igralo se u subotu u centru Klenka. A igralo se i pevalo i u tamošnjem Domu kulture. Da je vreme bilo kako i treba za Ivandan, izložbe ručnih radova i kolača bile bi u centru sela. Ovako, sve je preseljeno u salu Doma kulture. Malo prostora, ali sve je stalo. Sremci kažu kad domaćin nije besan, ni kuća nije tesna. I nije bilo tesno. Članice udruženja žena iz Srema donele taman toliko koliko je bilo potrebno. Imamo našu radionicu ručnih radova, pored kolača koje redovno pravimo za manifestacije. Bavimo se još izradom flaša od kanapa, zatim štrikanje, heklanje i sve ono što žene u slobodno vreme mogu sebi da priušte i rade, to radimo. Upravo ovo udruženje je dobilo nagradu za najukusniju breskvicu. Najlepši ručni rad imale su članice udruženja žena iz Kupinova, dok su najlepši sto sa etnomotivima imale žene iz Kraljevaca, koje pozivaju na svoju manifestaciju Žetva 2018. Sve one goste koji budu na našoj manifestaciji Žetvi, prvo što očekuje dobri domaćini i lepo, jedno jako lepo druženje prvenstveno. Ima jedan program gde se okupljamo svi, idemo u žetvu, idemo u kositbu žita kako se nekad radilo, znači ručno košenje žita, sve se ide na njivu sa fijakerima, zaprežnim vozilima gde je to ovako malo atrakcija i malo drugačije prikaz sve te naše tradicije od ostalih ovih manifestacija. I sve je bilo kako dolikuje jednoj seoskoj slavi. U centru sela Ringišpili razne zanimacije za najmlađe. Bilo je tu i šatri za one starije. Klenđanke još jednom pokazale da su dobre domaćice jer su za svoje gošće organizovale celovečernje druženje uz dobru muziku.